dobar, ima dobru opremu. Ne, baš je više fora. Čuj, pošto je samo maraka nekad. Čekaj, samo taj bajs ima, ili imaš još nekog? Imam, sad ćete pričati. Ima pet bicikala. Ja bar to dokumentirat ću kasnije. Ovo je samo da vidim. 500 eura znači. Smiješkaj se ozbiljan budi, nemoj sad ono se bancije. Čekaj, to ono kje si na kacigi imao. Da. 12 godina. To će ti tak tak sve na YouTube staviti. Da, evo, to će ti biti za, za, ovaj, za posao.